Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo raditi zadatak gde je potrebno da nađemo ostatak pri deljenju nekog polinoma sa nekim drugim, pri čemu ovaj prvi polinom koji delimo je takav da u sebi sadrži članove koji imaju ogromne stepene. Imamo ovdje x na 200, x na 199 i tako dalje. Dakle, ne možemo ovo direktno peške da radimo, nego moramo da primenimo neki trik. Dakle, koristit ćemo bezuv stav da bismo rešavali ove zadatke. Kako to ide? Pa mi svaki polinom možemo da predstavimo u obliku nekog količnika, da kažemo q od x, puta tog nekog polinoma f od x koji će deliti ovaj naš glavni polinom i plus eventualno neki ostatak koji se bude dobijao. Sad mi ovdje imamo deljenje polinomom drugog stepena. Zašto ovo polinom drugog stepena? Zato što mu je najveći član ova x na kvadrat. Znači, to je polinom drugog stepena. Onda možete da očekujete ostatak koji je maksimalno za jedan stepen manji od ovog polinoma drugog stepena. Dakle, ostatak će biti prvog stepena. Kako mi pišemo nešto što je ostatak prvog stepena? Dakle, pisat ćemo ga kao ax plus b. Dakle, imat ćemo prvi stepen x-a koji će imati neki koeficijent ispred sebe i imat ćemo neki slobodan član, dakle ax plus b. Ideja ovog zadatka je sljedeća. Mi ćemo se truditi da u ovako zadatoj jednakosti nameštamo da ovaj naš polinom u nekim tačkama f od x bude jednak nuli. Zašto? Jer kad umjesto ovog f od x-a bude nula i kad tu nulu množimo sa q od x, ispada će da će sve ovo biti jednako nuli i da ćemo dobijati da će vrednost polinoma našeg u nekim određenim tačkama bukvalno biti jednaka vrednosti našeg ostatka. To nam zapravo i kazuje bezuva teorema. Dakle, bezuva teorema nam kazuje da ako imamo neku nulu ovog polinoma kojim delimo, da će vrednost polinoma u toj tački koja je zapravo nula biti jednaka ostatku. Bukvalno, da bismo to uradili, moramo da nađemo nule ovog našeg polinoma f od x. Znači, mi ćemo taj polinom x na kvadrat minus 4x plus 3 za početak da izjednačimo sa nulom, malo da ga istransformišemo da nađemo koja su rešenja ove naše jednačine izjednačene sa nulom. X na kvadrat prepišemo, a ovo minus 4x napišemo kao minus x minus 3x i plus 3. Dakle, malo da rastavimo ovaj polinom. Sad, kako se rastavljaju polinomi, neće biti tema ove lekcije, ali imate puno lekcija na našem kanalu. Možete čak i da postavite pitanje dole ispod videa da vam pošaljemo neki link. Ima puno videa na kanalu ovakvih. Sada, dakle, imamo ovo x na kvadrat i minus x. Izvlačimo zajedničku x. U zagradi će ostati x minus 1. Iz ova druga 2 minus 3x i plus 3 izvlačimo minus 3. U zagradi će ostati x minus 1. I sad ovdje izvlačimo zajednički za razliku ova dva prva, to x minus 1. Dakle, bit će x minus 1 puta i prepisujemo ostatak. Imamo ovdje x i minus 3 da je jednako nuli. I sad se ovo deli na dva dela. Prvi deo je da x minus 1 je jednako nuli ili drugi deo je da je x minus 3 jednako nuli. Odnosno, ovdje će biti x jednako minus 1 kad prebacimo sa desne strane postaće plus 1 ili ovdje minus 3 kad prebacimo sa desne strane postaće plus 3, odnosno samo 3. Dakle, prvo ćemo tražiti vrednost polinoma u tački 1, a onda u tački 3, zato što će ovo f od x biti jednako nuli, pa kad se množi sa q od x i to će biti jednako nuli i dobijet ćemo zapravo vrednosti naših ostataka na zapravo po tekstu zadatka zanimaju ostaci deljenja našeg polinoma p od x sa f od x. Znači, prvo ćemo tražiti vrednost polinoma u tački 1 i ona će biti jednaka vrednosti ostatka u tački 1. Odnosno, ajmo da nađemo prvo kolika je vrednost polinoma u tački 1. Dakle, gledamo, to je ovaj ovdje polinom. Svuda gde vidimo x pisat ćemo jedinicu. Dakle, bit će 1 na 200 minus 3 puta 1 na 199 i minus 1, to je dalje jednako 1 na 200 je 1, minus 3 puta 1 na 199, to je minus 3 puta 1, pošto 1 na 199 je 1, i minus 1, to je dalje jednako 1 minus 3 minus 1. Možemo da potremo ovdje ovu jedinicu i minus jedinicu, ostaće dakle samo minus 3. Dakle, ajde da se vratimo na ovo, p od 1 jednako je r od 1,
p od 1 je našli smo da je minus 3. Dakle, minus 3 je jednako koliko je r od 1. Mi imamo da je r od x jednako ax plus b. A r od 1 će biti kada umjesto ovog x pišemo jedinicu. Dakle, bit će a puta 1 plus b. Odnosno, minus 3 će biti jednako a puta 1 je a i plus b. Odnosno, dobijemo prvu jednačinu da je a plus b jednako minus 3. Sad gledamo ovu drugu nulu i tražimo vrednost našeg polinoma u tački x jednako 3. Ona će biti jednaka ostatku tog polinoma u tački 3. Dakle, opet se vraćamo na ovaj naš glavni polinom i svuda gde vidimo x, umjesto tog x pišemo 3. Dakle, bit će 3 na 200 minus 3 puta 3 na 200 i minus 1, to je dalje jednako 3 na 200 minus, ovo 3 je zapravo isto što i 3 na prvi. Mi kada imamo u matematici a na m puta a na n, dakle imamo iste osnove koje se množe različiti stepeni, rezultat je ta osnova, pa sabiramo ovde ove stepene m plus n. Dakle, ovde kad imate 3 na 1 puta 3, pardon, zašto sam ovde napisao 200, zapravo je 199, 3 na 199, dobija se da je to jednako 3 na 1 plus 199, a to je 3 na 200. Dakle, ovo će biti takođe 3 na 200 i minus 1. Ova dva se potiru i ostaje nam samo rezultat minus 1. Dakle, p od 3 je minus 1. I sad kad vratimo ovde da je p od 3 jednako r od 3, p od 3 nam je minus 1, znači ovde umjesto pišem p od 3, pisat ću minus 1, da je jednako r od 3, r nam je ax plus b, ali tu ćemo umjesto x-a da pišemo trojku, dakle bit će a puta 3 plus b, drugim rečima imat ćemo da je 3a plus b jednako minus 1 i potrebno je samo da rešimo sistem od ove dve načine. Ajde, ja ću to na brzak ovde da prepišem, dakle a plus b jednako minus 3, i imamo da je 3a plus b jednako minus 1. Naprimjer, mogu ovu prvu da pomnožim recimo sa minus 1. Ovo prepisujemo, dakle minus a minus b jednako je plus 3, a ovdje ćemo imati 3a plus b da je jednako minus 1. Sabiramo te dve načine, ne radi se ovako baš precizno, nego ja čisto ovako ilustrativno, ne moramo sad da budemo 100% precizni, plus 3a minus a, to je 2, a kako se rešava jednačina imate na našem kanalu u ogromnom broju videa, plus b i minus b se potire da je jednako 3 minus 1, odnosno 2, dakle 2a će biti jednako 2, a će biti jednako 2 podeljeno sa 2, a će biti jednako 1. Kad smo dobili a, zamenimo u bilo koju jednačinu, recimo ovu prvu a plus b jednako minus 3 i dobit ćemo koliko nam je b. Dakle, umjesto a ćemo pisati 1, bit će 1 plus b da je jednako minus 3. Tu jedinicu prebacimo sa desne strane, bit će da je b jednako minus 3 minus 1, dakle b će biti jednako minus 4. I time smo dobili i ovo naše b, dakle naš polinom ima ostatak oblika ax plus b, odnosno ostatak će biti jednak, umjesto a ćemo pisati 1, jer smo dobili jedinicu, a umjesto b ćemo pisati minus 4. Dakle, taj naš ostatak će biti jednak 1 puta x i x i minus 4 prepišemo. I to je rešenje našeg traženog zadatka. To je to što se tiče ovog videa. Ne zaboravite da se pretplatite na naš kanal i da lajkujete ovaj video. Imamo ogroman broj rešenih zadataka iz bezuvog stava na našem kanalu. Možete slobodno da pogledate i ostale videe, bit će vam jako korisni. Mi se vidimo u nekoj narednoj lekciji. Pozdrav i sve najbolje.